Garaža na Zelenom vencu zatvorena je i ne može da se koristi od 11. augusta. Pored toga, na nekoliko garaža u Beogradu smanjen je kapacitet mesta za parkiranje zbog radova. O ovome i o još nekim novitetima naša Dea Đurđević. Dea, u ovom trenutku već dobar dan. Dobar dan, Majo, drago i dobar dan svim gledalcima. Upravo tako, radi se 4 centralno gradske garaže. Jedina koja je zatvorena jeste ova Zeleni venac u ulici Kraljice Natalije, gde se mi trenutno nalazimo. Biće zatvorena do 11. avgusta. Šta se trenutno radi o njoj, pitamo Andriju Čupkovića, direktora parking servisa. Dobro jutro ili ti dobar dan već sada, gospodine Čupkoviću. Kažite nam šta se tačno dešava u ovoj garaži. Dobar dan, pa više decenijsko neodržavanje garaža dovelo do toga da danas moramo da radimo sve centralno gradske garaže. Po analizi građevinskog fakulteta, da to nismo uradili danas, verovatno u sledećim godinama morali bi da ih zatvorimo. Radimo velike rekonstrukcije, znači osim Zelenog venca radimo Obiliće venac, Masarikovo i Pionirski park. One se rade namerno u ovom periodu kada su godišnji odmori zbog smanjene fluktuacije vozila po garažama i određene garaže ćemo morati da zatvorimo na jedan kraći period, kao što je već ova sada Zeleni venac zatvorena. Što se tiče svih garaža, biće završene u roku, 25. augusta će biti puštene. Iste ovakve sanacije imat ćemo sledeće godine, ali posle toga 15 sledećeg godina nećemo imati nikakve rekonstrukcije, nikakve ulaganje te garaže, već ćemo se fokusirati na nova parkirališta, nove garaže i nadam se učiniti Beograd jednim boljim mestom za parkiranje. S obzirom na to da je ova garaža zatvorena, znači da se sve u njoj menja unutra, je li tako? Da, apsolutno sve. Ova garaža će jedina u ovoj godini biti renovirana do kraja i od dana sledećih 15 godina ona neće imati nikakvih ulaganja. Što se tiče ovih ostalih garaža, ona će imati i sledeće godine i već, kao što sam rekao, 15 godina nećemo ulagati uopšte u garaže više. Ko sve to plaća? Naravno, iz sopstvenog budžeta, parking servis je konsolidovao prošle godine i važno je reći da nismo podigli kredit, radimo iz sopstvenih sredstava i trudit ćemo se da sve poslove koje radimo iz sopstvenih sredstava i na taj način pokažemo građanima Beograda da pare koje oni ulože u parkiranje idu u sanacije garaža, otvaranje novih parking mesta, a ne na neke druge stvari. Svaka vam čast i ne mogu da preskočim da vas ne pitam za sinoćnu akciju koju ste imali oko beogradskih splavova, čini mi se, ali tako? Tako je, pa ne bi ja to nazvao akcija, to su naše redovne aktivnosti i to ćemo raditi i nadalje, to radimo u saradnji sa policijom i svim ostalim gradskim inspekcijama koje su nam potrebne za to. Prosto je nedopustivo da se građani parkiraju na zelenim površinama, gde grad Beograd, odnosno Beogradsku zelenu, ulože ogromna sredstva da bi to bilo jedno lepo mesto za život, odnosno da se naši građani lepo osjećaju u parku, majke s decom i porodice. I nadam se, pošto iz nedelje u nedelju kako obilazimo te lokacije, sve manji broj vozila, nadamo se da će to prosto u narednom periodu nestati i da će građani poštovati saobraćajne propise, odnosno parkirati se tamo gde je to dozvoljeno. Čuli smo da je bilo preko 50 vozila. Pa jeste bilo preko 50 vozila i time smo pokazali da nema povlašćenih, da ne biramo vozila koje odvozimo, odvozili smo sva vozila i luksuzna i ona manje luksuzna i prosto želim da to građani znaju, ja garantujem da nema povlašćenih, radimo po redu, radimo po prioritetima, a ne kao što mnogi pričaju, imaju percepciju da mi vozimo samo jeftine automobile, ne, to nije tačno. Dobro, i samo za kraj da vas pitam, je li ovo gradsko stambeno radi fasade, je li tako? Da budemo skroz sigurni. Da, to naše kolege iz stambenog rade i kao što su i obećali u prethodnom periodu da će učiniti Beograd bezbednije mesto za život, tako je ovo pokazuju ovim primjerom da uklanjaju fasadu koja je rizična po naše građane i to ne rade samo na ovoj lokaciji, vidim na mnogo lokacija rade i ja im se kao građanin zahvaljujem što prave Beograd bezbednim mestom za život. Hvala vam, gospodine Čupković. Hvala vama. Eto, čuli ste ulice Kraljice Natalije, jedno, boga mi, veliko gradilište, s moje desne strane se radi garaža Zeleni venac, a leve strane videli ste obučeni alpinisti sređuju fasade, tako da na kraju ovog leta će zaista Beograd biti bezbedan kako i na ulici, a tako i u vazduhu, ništa više neće valjda pasti na glavu. Majo, drago. Da, hvala ti na uključenju.